kada bih zvala ljude moje generacije, oni bi rekli, ma gde da se prijavim na Mangilus, ja sam još mlad za to, ja jednostavno kao ništa nisam uradio, imam tek par izložbi. A kada bi pitala ove starije, oni kažu, a ja sam previše star za Mangilus, ja jednostavno ne mogu da se prijavim, to je za mlađe nagrade, i onda na kraju se niko ne prijavi. Godišnje izložbi Mangilus, rekla bih da je ono što je zapravo jako dobro da se vidi koliko su raznorodni mediji u kojima oni izlažu i predstavljaju svoju umetničku praksu. Dosta se eksperimentiše zapravo sa javnim prostorom, što mi je isto drago u smislu da to su mahom neumetnički prostori, bolnice, javni trgovi, kafane, mjesta gde inače umetnost ne zadire u tom nekom formalnom smislu, a svi finalisti, mislim troje od četvoro finalista, odlučilo da baš eksperimentiše u tim prostorima kako da stvara komunikaciju sa ne samo publikom, nego kako to da unese posle u galerijski prostor. Ono što mi je zapravo interesantno takođe jeste da dosta njih se bavi pitanjem identiteta. Da li je nacionalni identitet, lični identitet u konzumerističkom, kapitalističkom društvu. Tako da je to nešto što bih mogla da kažem da je i leitmotiv cele savremene umetničke scene, da se ljudi dosta bave identitetom, možda čak i više nego fenomenima, kroz svoju prizmu sagledavanje određenih savremenih problema ili onoga što je ostalo, da kažemo, od prošlosti za nas danas. Što se tiče generalno savremene umetničke scene, ja bih to nekako definisala kao, pošto su većina učesnika ovde pripadnici moje generacije, mislim, tu smo svih godina, par godina gore-dole, mi smo generacija koja je nekako odrastala nakon 90-ih, nakon te propale revolucije i sve ostalo, i mi smo ljudi koji je zapravo odgajao taj neki pesimizam, propale revolucije i nemogućnosti promene određenih vrednosti i sistema. I kako smo stasali sa time, mislim da se to dosta i prenosi u vizualnoj estetici i u jeziku umetnosti, što se moglo videti, ja mislim, i na prošlogodišnjem Bienalu mladih i ovde, da retko ko govori o nekoj optimističnoj budućnosti, da niko zapravo ne priča o potencijalu za promenu, nego se ukazuju određeni fenomeni i greške u sistemu. Ne mogu da kažem da se prihvataju, ali prosto ne zna se šta ćemo sa njima. Znači, dovoljno kao smo razočarani da ne vjerujemo da će zapravo biti bolje, ali i dalje ne možemo da prihvatimo da su stvari takve kakve jesu, i onda je to zapravo jedan ceo niz predstavljanja i preispitivanja toga šta je nama ostalo i onda mogući potencijal šta da ide dalje. Mislim da kustosi, mladi savremeni umetnici, generalno idu sa dve paralelne trake i pitanje kad se susretnu. Nekako, ja često se susrećem sa otporom kada god pokušavaš da ubaciš nečiji rad u neki kontekst van njihovog ličnog iskustva. I onda se tu javlja problem, ali tu fali, da kažemo, neko poverenje koje, mislim, zavisi dosta i od pojedinca i od institucije, ali fali to poverenje u kustosa da on neće da na neki zao način preinači tvoju ideju i preuzme, nego da zapravo se to radi da bi to bilo dostupnije što širem broju ljudi. Mislim da dosta njih je otvoreno za saradnju, dosta mladih umetnika zapravo traži koncept, traži nešto veće od sebe, i mislim da istoričari umetnosti to jako mogu da im pruže, ali mora da se desi ta neka jasna odluka, ta želja da se prenese u stvari u širi kontekst. Što se tiče ovogodišnjih kandidata za nagradu Mangilus, sa dosta njih sam zapravo i sarađivala i znam ih lično, pa smo razgovarali o njihovoj vizualnoj poetici, o stvarima koje se kriju iza tih narativa koje prikazuju. Ali želela bih da izvojim stvarno rad Kemila Bektešija,
zato što i mimo tog nekog ličnog poznavanja i razgovora o tom identitetu, kada sam se našla u prostoru za otvaranje i kad je taj formular stavljen ispred mene, zaista sam se osjetila malo nelagodno i teralo me da preispitam način na koji gledam određene stvari koje uzimam zdravo za gotovo, u smislu da to je izbačeno iz nekog bolničkog konteksta i sada kada je u galeriji to je nekako mnogo intimno. Ja sad stojim ovde i razmišljam kako da popunim, kako da odgovorim, šta će ljudi da misle, ako zaokružim da ili ne. I volim kada me toliko izmesti rad iz zapravo galerijskog prostora i natera da razmišljam o nekim stvarima nužno vezanim za mene. A posebno mi se dopada što je nekako paradigmatski prikaz za ostavštine te 90-ih i šta je ostalo nama i ta podeljenost identiteta, ko sam, gde pripadam, da li treba ovde ili onde i ta nekako to forsiranje na izbor, to teranje sebe da se deklarišeš kao jedna ili druga nacionalnost i šta to poteže sa sobom. I mislim da je to jedna ozbiljna tema koju dalje nismo razradili kako treba u sklopu naše generacije i ne znamo kako da se osjećamo povodom toga. Tako da mi je jako drago što si jedan takav rad našao ovde, da može da pokrene sva ta pitanja, kako na individualnom nivou, tako i na nekom širem nivou Balkana. Što se tiče Mangelos, u vrlo sam pipovoj poziciji da komentarišem u prošlosti, jer kad je Mangelos počeo, ja sam imala 4 godine, jednostavno. Ali u tom nekom retroaktivnom gledanju na Mangelos, kada sam ja već, mislim, došla na scenu i pregledala sva ta imena koja su bila nominovana i koja su pobedila, zapravo sam videla jedan određeni kontinuitet gde su ta imena i dalje relevantna, gde ja njih i dalje prepoznajem, iako nisam bila uopšte prisutna na sceni kada se to sve dešavalo. Ali mislim da je Mangelos trenutno u vrlo pipavoj poziciji, posebno što se tiče mladih. I ove godine sam baš imala priliku da dosta ljudi zovem da se prijave na Mangelos. I to je zapravo bilo vrlo interesantno, zato što kada bih zvala ljude moje generacije, oni bi rekli, ma gde da se prijavim na Mangelos, ja sam još mlad za to, ja jednostavno kao ništa nisam uradio, imam tek par izložbi. A kada bi pitala ove starije, oni kažu, a ja sam previše star za Mangelos, ja jednostavno ne mogu da se prijavim, to je za mlađe nagrade, i onda na kraju se niko ne prijavi. Tako da ja mislim da je jedno od ključnih pitanja kojim Mangelos treba da se pozabavi nadalje, zapravo da se oformi taj neki identitet opet za koga je ta nagrada i šta to treba da predstavlja. Zato što dosta njih želi put u New York, da, ali to je omogućeno i drugim rezidencijama sada u ovom globalnom društvu u kome živimo. Dosta njih želi prestiž imena nagrade, ali mislim da bi trebalo jasnije da se iskomunicira sa umetnicima šta zapravo predstavlja identitet ove nagrade i ko su ti ljudi koji su je dobili i šta su oni doprineli sceni. Mislim da u tome leži to pitanje prijava i kako ćemo da dovučemo više ljudi da se zapravo angažuju za Mangelos, zato što svi znaju za njega, svi su čuli, svi žele, ali svi se plaše nekako. Mislim da čak i doprinosi i ta istorija što je to 21 godinu. Mislim da je to nešto što ima neki narativni tok i onda odjednom to je neka istorijska sada već stavka za koju se ljudi plaše, jednostavno osjećaju se kako sad ja posle svih njih. I onda mislim da je u tom smislu bitno da se to opet napravi nekako dostupno mladima i da se objasni da zapravo nije bitno da li si imao 5 izložbi ili 10 izložbi, nego da je pitanje vizualne poetike i te konzistentnosti delanja na sceni zapravo.